pre početka videa, želim da kažem da će biti jedan malo drugačiji video i bit će onako zbrda zdola da sam ga snimao, pa sigurno jedno 5 mjeseci, tako da kad vidite mene, sad u sljedećem kadru, nisam se ugojio 20 kila, nego sam smršao 20 kila, samo je ovo reverse. Idemo prvo na jedan vlog deo, da vidite, pogledali smo neke igre, većinu tih igara smo kupili, već i posle obradili na kanalu, i onda se vraćamo nazad da vam pokažem kako da imate vašu besplatnu igru. Evo, danas je malo drugačiji klip. Došli smo na organizaciju društvenih igara. Atila organizator ima klub društvenih igara. I oni donesu, tako idu obilaze Vojvodinu, donesu puno igara, evo nas snimi. Evo, snimit ćemo gore kakve i sve ima. I onda u principu vi možete dođete, ulaz je besplatan, bar u Subotici je besplatan. Ne znam da će se kod vas napocivati. Dođete, izaberete neku igru koja vam se igra. Oni vas nauče pravila. I vi imam tu igru, možete igrati. Evo, skupilo se puno naroda, a bit će verovatno još. Ajde, vidimo šta nam se igra. Ajde. Inače, koja je osnovna mama? Mama je prevodilac. Kiči, irten, kiči, besilten. Sad će ima džare da isprozivaju ovaj. Svi svaki je pitaju da li zna mađarski i zašto ne. Svi vidi naš ime i prezime i ono, zašto ne znam, pa ja bih rekao da je kriva mama. Ne, laže, mama nije kriva. Kad je bio mali, baka ga je čula koja je znala mađarski i ja sam lijepo rekao, baba naučite ga, ali toliko bio tvrdoglav od kad se rodio, nije htio ništa da nauči. Znao je samo baba kad kaže, saki, kiren, cipen, ođo, konal, dono je kaštiću, ođo, cukor, dono je šećer, a nagovara ga je cijel dan za veliku čokoladu, da kaže, seret, da nožmamo, nije teo, rekao, baš mu se čokolada ne jede. Tako da se zna da mama nije kriva. On je kriv što ne zna. Ništa, sam sam kriv, čutim i to je to. Ovo sam sve pregledao, većina je komplikovana i većina je na mađarskom. A ona je Wizard Lizard? E, nije. Underwater Cities, to je poznata igra, jel da? Da, ovo mi se, inače ovo sam teo da uzem. Da kupim i nisam uzela. Znači ovo bi mogli. Odlučili smo se za ove Underwater Cities. Igra nije jako jednostavna, ali, bože moj. Ko još voli jednostavno? Zašto bi mi nešto lagano, ako možemo sad da se ubijemo 3 sata dok ne skočimo? A nije, evo kaže 40 minuta po igraču. Evo, dobit ćemo i časa za puding. Da. Ako ogladnimo, da možemo i jesti. Update, na kraju smo zamenili igru, pošto neki shit je falio za onu igru. Prešli smo na Ruins of Arnak, ja mi se tako igra zove. I pridružavam se Teodora. Teodora, a ti nisi srećna, ili šta je? Nije, iskreno ova igra baš izvodno obećava. Obećava već, jel da? Meni što sviđa. Dobre igre, verovatno ćemo je pazariti. Sviđa mi se, nije jako komplikovano. Ima dosta opcija, mislim da sam se već utra pogrešila. I tako. Klasiko svako igre. Privodim igru kraju, sad i po vremena. I pojavljaju se i novi stolovi, novi ljudi. Sad nas baš ima puno. Igra mi se sviđa, verovatno ćemo i pazariti ovaj u nekoj budućnosti ili ćemo menjati. Sad ću sam brzki da pokažem šta još od igara, da znate ako budu ponovo organizovali šta ćete moći da igrati. Ima da kažu, svake godine otprilike nabave 20 novih igara. Evo na brzaka da vidite šta ima. Ovo nisam ni video. Ne znam šta je ovo iskreno. Mala je prednost za ove jezičke igre, ako znate mađarski, pošto imaju dosta igara na mađarskom, ali generalno ima i dosta koji su jezički zavisne i ima i na engleskom nešto. A ovo će mi se uskoro snimiti. Funny Kingdom. Ovo mi deluje kao neka zanimljiva igra. Ali ne znam šta, nikad nisam čuo za nju. Ovdje mi jako privlači kutija, ali mislim da igra nije toliko dobra, ali nisam probao. Volio bih da probam. Splendor. Ovo imamo, to smo snimili. Za ljubitelje WoW-a. Opa, evo nešto sa čupikom. Ovo hit, ovo svi hvale. Ovo nisam isto igrao. Camel Up. Uglavnom stava ima gomila igara. Evo. Da se iznenadiš koliko igara ima. Ovo mi se isto igra. Ovo
Ostali bježe se igramo, ali gladni smo, a i mama mora da ide kući, a došli smo jednim kolima, tako da nažalost moramo da krenemo do kući. Dobro, ko pobedi? Ja ti hvala. Sad ćeš 12. Još igrate. Posle ovog našeg malog druženja, ja sam odlučio da testiram i da pokušam da napravim jednu društvenu igru sam. To je da kupim jednu kutiju kartonsku, da obložim, da vidim šta mi se treba i na kraju da izračunamo koliko će to para sve da bude. Tako da vidite kako izgleda taj proces. Stiglo je sve i svašta, a kao prvi test, pre nego što se latimo na neku igru, teo sam da Naca me posmatra i gleda da li sam normalan. Inače, danas mi je dan D, rasikao sam prst, još neke stvari, ali neće do tome. Ideje je, pre nego što počnemo, da probamo jednu ovakvu kutiju, staru, samo da presvučemo. Vidimo kako to da izgleda. Ovo je neki dizajn koji sam ja brzinski dizajnirao za 10 minuta, tako da... Samo da imamo da li ovaj papir uopšte može lepo da se seče, da li ne, da li će ova varijanta moja propasti, pa ću morati da idem na sprej lepak ili ću moći ovako. Ovo bi ne bi trebalo da bude problem, u mojoj nekoj slobodnoj proceni, ali ne mora da znači da sam u pravu. Kako sad u mojem ranjenim prstom treba mi palac? Treba mi palac da bi mogao da zalepim to generalno. Kutija se dosta raspala, pošto je baš stara, igrali smo igru, ja ne znam, sigurno 500 puta. A igramo ju zadnjih, šta znam, 10 godina, možda i više. Ali sam ja bio osnovna škola. Nisam baš bio osnovna škola, ali to nekako. Čeo što nisam sigurno ni da li ovaj papir dobar za ovo. Znači, to je sad totalno nasumično. Mislim da mi je Photoshop ladno omano dimenzije. Ja sam dobre dimenzije sigurno napravio, izmislio sam dva puta. Ali izgleda da je Photoshop to odradio drugarski. Znači, ovako ćemo sam da popravimo malo svako stara kutija. Ok, trebalo mi nekih sat vremena. Iz daleka. Izgleda super. I kontanda na polici. Vidit ćemo sad kad stavim na policu. Ali kutija je bila jako kriva, znači bila je tu rupa u ovom kartonu. I nisam mogao lepo da zalepim i tu mi je pobegao jedan deo. Ovo. I ovo naravno sad ove što su ostale. Nažalost, loše. Međutim, tu je novi karton koji je prav, tako da probat ću jednu kutiju da napravim od njega. A ajde, evo, čisto za test da vidimo kako bi Alias stojao na polici. Pored neke druge originalne igre. Šta znam, ovako na polici deluje okej. Okay. Evo, iskreno. Samo malo se vidi ovo što je dole, stara kutija. Ali evo, gledaj na polici. Skroz legit. Ne znam, dobro. Nije to tako loše. Ima tu nekih malih gapova. I što malo da se popravi. S nekim lepilom. I super. Idem sad na kutiju sa pravim kartonom. Dizajn prve kutije ikada gotov. Trebalo mi je tačno 47 minuta. Chasing superficial things, that's clear. Ooh, I've got cool friends. Izgleda ovako. Ajde, stavimo se štampa i vidimo kako će ispadne. Stavio sam se štampa i se možemo imamo dole da se pozabavimo kutijom. Ovo je jedan pače kartona i ja bi se to iscrtao. Znači, po dimenziji ove kutije i pokušao da napravim gornji deo. Ja pustim da napravim gornji deo. Onda ću, mislim, ako gledate klip, vratno sam uspeo ili bar liči na nešto. Onda ću krenuti donji deo. Tako da, ajde, imam se pravi gornji deo, kako ćemo napraviti. Gledam da iskoristim što više kartona, pošto je karton skup ko đavo. Sve zna sam to već pričao u ovom klipu, pošto je klip snimam, ono 15 dana. Mislim da je 430 dinara. Ovo je jedna tabla. Skupo. Ali sam gledao da kupim gotovu kutiju od ovoga, znači kod nas u Beogradu se prodaje. 4 mm, znači ova varijanta, jedna kutija 32 euro, tako nešto, nemojte sad moći za reč, ali uglavnom, bolje da napravite sami, sad koliko je cimanje, ne znam. Mislim, ne znam šta sam očekivao, s obzirom da nemam nikakvu profi opremu u smislu mašinu za bigovanje i slično, ali ajde vidjet ćemo kad presvučemo kako će ovdje izgleda. E da, ovo vam nisam pokazao. Ovo je print. Moram pisati na računaru, mnogo bolje izgleda, ali vidjet ćemo kako kad se zalepi na kutiju. U principu problem je to što ovaj papir baš nije predviđen za ovakve stvari. Ovo je više ono nalepnica za cene i tako dalje. Ali stavio se štampa gore, što ne pa ću njega da spustim dole.
da vidim da li je bolje od ovoga, pa ako je bolje možda pokušam nešto s tim. Probao sam na drugom papiru, mislim da je rezultat isti, čak je možda ovdje bolje. E, nisam 100% siguran, ali kao da su ovdje boje još bleđe. Tako da idemo s ovom prvom verzijom. Iskreno nije toliko ni loše. Da je štampač, znači mislim ovo je bilo do kraja lista, znači nema više, kako da kažem, mesta u visinu. Znači da je ovdje malo prešao preko kao na ovim ivicama ovdje i ovdje. Ovo bi izgledalo skroz okej. Okay. S tim da bi boje mogle da budu malo jače, znači boje su bleđe. Pišite naravno u komentarima baš da li vam se sviđa, da li mislite da je okej okay kutija. Naravno opet ponoć, ne mogu da nađem vremena nikako ranije da snimam. Runda broj 2. Šta mislite, ovo značajno bolje. Ovo je samo malo tweakovo settings u Photoshopu. Nisam skontao da dosta su slabije boje pa sam boje pojačavao i dodao sam malo detalja. Ovo je u principu ista slika, tako da probat ću sada ovo da zalipim na kutiju. Ljudi, evo druga verzija kutije. Jako sam ponosan na sebe, moram priznati da mi se mnogo više sviđa. Ovaj put sam ovdje, pošto nemam dovoljno velik štampač, ovdje sam napravio cut. I vidi se, ali moraš stvarno da se zagledaš, znači stvarno sam dobro odradio. Mislim dobro, koliko je to moguće. Ovako dizajn kutije mi se sviđa. Eto, aj baš pišite u komentarima da li ova druga verzija dobra. I možemo da uporedimo recimo pored neke originalne kutije. Doduše, ovo je baš dobra kutija pored, ali evo da vidite. Nije tako loš za jednu homemade kutiju. I ovo je s unutrašnje strane. Čuk je izgled. I čvršća je, velika, debela. Sad ćemo, radit ćemo i dolje. Ljudi moji, ovaj klip se jako duži. Snimam ga već jedno 5 dana. Tako da, vjerojatno će biti poenta klipa da se neće isplatiti. Ali, otkrio sam, to je setio sam se danas, da ja zapravo imam mašinu za sečenje kartona. Koju sam kupio nekada davno kad smo snimali neki klip. Sad hoću da probam da li to i dalje funkcioniše. I ako to radi, onda sam u velikoj pretposti. Evo, gotovi donji deo kutije. To je ovaj pored. Malo na špricu da imam budale koje. Znam šta radi magija. Ovo možda smo ne špricamo dva puta. Dobro, ovo jeste malo kao blurry. To je namjerno tako odrađeno. Bi se mogla pustiti pravi da kubo jagi. Znači, kutija je sad gotova. Ok izgleda, znači, da se razumemo, nije nikakva prva klasa. Ali ono što se ja i Teodora smejali, ja sam se baš onako, možda petrao s kartonom, jer malo ako jače udrite čovjeka s ovom kutijom, vratno će da pogine. Znači, ovo je ozbiljna kutijetina. Ja sam posle pregledao, nemam ni jednu igru s ovako debelim, s ovako debelom kutijom. Pogotovo ako je to ćošak približno. Znači, stvarno je dobro. E sad, ono što je ostalo jeste da se uputstvo imam, sam dobio originalu, jel? Ostavim da napravim, izvinite, da. Ostavim da napravim insert, plastični ćemo napraviti za karte, ubacit ćemo karte i snimit ću kako to sve na kraju izgleda. Ovako se lijepo zatvori. Kad se stavi na kao fabrički sve. Osjetite do kraja klipa ako vas interesuje gdje možete nabaviti taj karton za ubijanje ljudi. Evo sam danas snimit ću jednu stvar, upravo sam našao za kružno sečenje, to jest za te tokene koje mogu se koriste i nevjerovatnih 300 dinara. Toliko sam ja platio na AliExpressu, tako da ima u Lidlu ako se neko odluči. Sad kad ste pogledali ceo proces i kad ste vidjeli kako sam odradio ugo tu kutiju, ja sam zadovoljan s kutijom i onda kad stoji na polici ne vidi se da to nije, da je to ručno pravljeno, mada kad se malo zagledaš bolje vidi se stvarno, ipak nije to originalna kutija. I ne možeš ti pustiti uslovima da napraviš to toliko dobro kako ovaj napravi tamo profi. Većih mana, rekao bi možda intenzitet boje, znači nešto su boje slabije i generalno nije mi problem u štampaču, nego problem je u načinu štampe. Igram slučaja sam imao štampariju, pa sad prilike nešto mogu da kažem oko toga. Ukoliko imate neke štampače koji brzo suše boju i oni mogu na različite vrste površina, čak i na papiru, među osnovu koji nama treba kartonu, mogu da urade takav kolor koji je bukvalno kao na masnom papiru. I onda vi imate taj efekat kao što ljudi rade profi, znači kutije za društvene igre. Naravno, vi bi to mogli da uradite isto. Skupo bi se ta mašina, recimo neka najjeftinija mašina da tako nešto radi, verovatno 1500 eura.
bi vas košta, tako da nije baš isplativo ovako da se kući igrate s tim, ali naravno ako imate para, zašto da ne? E sad, za ovu kutiju, meni je trebalo, znači, ova kutija se napravi. Ja sam rekao 436 dinara, tako nešto, je, mi je košta ta tabla kartona i fora je bila da nisi mogao kupiš jedan karton, nego si platio na 10, kao pakovanje 10 komada. Tako da to je prva negativna stvar, ali eto, dobro vijest za vas, ako neko od vas želi, ja ću taj karton rado da vam prodam po toj ceni po kojoj sam ja kupio. Ili više komada, ili jedan na koji ćete doći u želnik, možemo i da menjamo za društvene igre taj karton, šta god hoćete, znači ja sam lagan po tom pitanju. Sem toga, ja sam potrošio možda malo manje od pola. Znači, mene ova kutija je izašla 200 dinara i štampa neki izašla 50. Znači, 250 dinara mi izašla kutija, konkretno za ovu igru. I odštampao sam ovaj jedan držač za kartice koji je, okej, znači, nije ništa posebno. Ja sam gledao mi sve kartice stanu. To me koštalo možda, ovo je malo skuplje, pošto otprilike računajte generalno za ovakve stvari, ako imate neki baš dobar štampač, recimo ovo je rađeno na baš dobrom štampaču, ne znam koliko se vidi na kameri. Cena neka bi bila od 13 do 17 dinara po gramu i onda procenite koliko otprilike može bude teško i puta 17 dinara. Sad da ne lupam ovo, ali recimo ovako neka oko 300-400 dinara, znači sigurno je insert od plastike skuplji od same kartonske kutije. I onda trebate da odštampate, da kažem, kartice i da ih zapakujete u najlon. Što se tiče kartica, ja sam probao više različitih varijanti, u smislu šta bi mogao da štampam, na koje načine. Ovo je sad posljednje što sam štampao kartice Marsa. Ovo je, ne znam koliko se vidi, uglavnom ovo je neke fan kartice koje su, jel, pravi ljubitelji igre. I ja sam odlučio da ih oštampam, da ih testiram, da ih probam. Inače, gore su mi neke kartice, to nisam dovoljno pokažem. U stvari, ne, tu su, ja se izvinjam, tu stanu ću vam to pokazati. Isto također, ukoliko želite ove inserte da vam mogu isto da vam ja odradim. Isto možda se dogovorimo u zamenu za igre ili nešto, što kažem, lagan sam. Za tako nešto ne pišite na Facebook, nemojte pisati odavljeno, ako ću se već udaviti sa svim pitanjima koje mi ovako pišete. To bi bilo to što se tiče ovoga. Ovo možemo da vratim onda nazad, ovo me još nećemo diskrivati. E sad ja bi, generalno sam, znači, mogao napraviti manju kutiju, jer ovo je i sve sad blame tu sa strane. I ovo je definitivno još dovoljno nastavak za ekspanzije, pošto igra da ima dosta ekspanzije, znači to će sve da mi stane u ove delove. E sad, ovaj višak koji sam ja napravio sam, ja sam gledao da mi ova kutija bude veličine drugih igara na polici, pa da mogu da je ubacim da mi se složi, to meni je bilo kao bitno. I zbog toga ova kutija je malo veća, ali možda je bolje da sam odradio na osnovu inserta, pa da onda imam lepu kutiju koja ne može se pomerati itd. Međutim, neće toko mene biti problem, ja ću tu staviti neki stiropor sa strane, to će biti okej, a možda i budem proširio ovaj insert, to sve zavisi, jel, šta će se desiti. E sad, kad smo prešli ovo sve, što se tiče tih besplatnih igara koje sam spominjao u početku videa. Vi u principu možete za malo novca da napravite, da oštampate vama neku društvenu igru. I odmah da vam skrenem pažnju, to jeste neki vid piraterije. Znači, to je ilegalno. Vi zapravo štampate i tako dalje. E sad, da li ja nešto ovdje želim da opravdam ili ne, ima dosta igara koje su besplatne. Znači, krenu na Kickstarteru i oni tamo daju vama besplatno da vi uzmete, da oštampate kuće, testirate igru, ako vam se svidi, blablabla, da je kupite. Što je okej, ima dosta igara, ja sam našao preko 200 igara koje možete sad sutra da oštampate vi na kućnom štampaču, koji možete kupiti za 350 eura, da ih upakujete u ove najlonske kesice i da imate igru koja je skoro pa original, naravno da nije, ali, da kažeš, dosta je kvalitetno, dosta kvalitetno možete odraditi kao što sam ja pokazao ovo tu. I mislim da je to za neki mali novac, recimo jednu igru možete realno napraviti za nekih 1000 dinara, ono u kompletu. Naravno, treba će vam neke kao dodatne stvari, da sam ovo da vam pokažem. Pošto sve tako ponekad kad mi je dosadno, ja isključivo kada se bavim ovim PNP-om, znači print and play, radim to da bi smirio svoje živce, nešto malo seckam, skalperom, ono, znači više mi je da se opustim nego što mi treba ta igra, jer ovako igra imam viška i te igre koje napravim od igranja dva puta i stoje mi na polici. Većinu sam čak i podelio. Vi odete na AliExpress ili na neki drugi sajt gdje god i kupite gomilu ovako nekih stvari. Ovo su recimo neka drvca u bojama. Primjer radi, u Agrikoli recimo se koriste ovakve stvari da se ogradite. Onda kupite kockice. Ljubičastih, crnih, zelenih, plavih, svakog igrača. Onda kupite ovih kojekakvih delova da imate. Mislim, ja imam tu gomilu, naravno i crvene kockice i krugići. Ovo mi je za ekspanziju za... Na to sam ekspanziju dobio na jesenu, nisam
ni iskoristio za ovaj, podsjetim kako se zove, Kleopatru. Da, imam i čak i ovaj neki s figuricom, sve to, ništa što se ne stigu da otvorim. I onda imate ovaj kao kućice, putevi, to je neka varijanta kao Katan. Imate ovaj neke plastikice koje možete kupiti, ovo nešto jako jeftino, mislim da je 10 komada. 10 komada, da li 48 ili 58 dinara na Aliexpressu. I onda bukvalno ubacite tu šta god, poklopite. I on čak ima i ovaj neke držače da ne može se otvori lagano. I možete staviti u bilo koji, jel, bilo koji kutiju da vam se to ne prospe. Od alata vam treba znači nešto ovako za sečanje kružnih oblika, ukoliko vam treba neki okrugli tokeni. Treba će vam ovako neki alat koji se meni raspao, a nije, evo ga. Ovako neki alat za sečanje znači tih kartona, vidjeli ste, to sam koristio u snimku. Ovako neki alat za sečanje ćoškova. Ovo se je vrlo jeftino, znači ovo je, ne znam, 200-300 dinara, čak sam na snimio, da ne snimio sam našu Lidu, 300 dinara je ovaj, ovo, znači ovaj kružni sekač. Ja sam ga kupio na AliExpressu, ali u Lidu 30 dinara, ovoliko isto je na AliExpressu, znači cena je apsolutno ista. I u principu uvijek možete da 3D štampate neke kutice i tako dalje, i još neki skalperi, i neki to je to. Ovdje želim da vam pokažem jedna, recimo, kartica za star remont koji sam ja lično radio, znači meni, kad se stavi pored originala vidi se razlika. Ako nemate original, znači ovo je skroz legit kartica, ovo je debela kartica. Ovo su 300 gramski papir i on je polusjajan. I na njega sam štampao, kao što vidite, dosta lijepo izgleda. E sad, sem toga, sam ovako sve sam vam ispričao brzinski. I alata, šta vam treba i šta vam ne treba, tako da. Mogu da vam pokažem ove kartice što sam odradio za Mars. Mislim, naravno da postoji razlika. Ali, kažem, ne smeta toliko igre. Mislim, ja sam opravo vodio na srpske studije s kojima igram, ne znam engleski. Pa sam morao se prevesti na srpski, pa malo je tekst manji, pošto ti na srpskom nešto napišeš i objasniš. Više ti treba prostora. Tako da, ljudi, ukratko, to je to. Ukoliko nekom mi se nešto da ovo zanimljivo delovalo, ili mu treba možda neki fajlovi ili nešto, imam gomilu stvari, mogu vam pomoći, javite mi se na Face-u. I što se tiče stvari za štampu i što se tiče, kažemo, ovih inserata, možemo se dogovoriti vrlo lako šta god. Pišite im pa ćemo se dogovoriti. I ukratko to je to, tako da, eto, kako možete doći brzo do besplatnih igara, koje su skroz okej. Vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao.